Živim sa dvoje sine, ja sam Đorđe Dragiša. Živim sa sinom i sa ćerkom. Žena mi je umrla. Sa Dragišom, koji je bolestan, su Katarina i Dušan, učenici 7. razreda osnovne i 1. srednje škole. O njima Fond Humano srce Šapca brine tokom cele godine. Mnogo mi znači. Pogotovo mi znači kad dođu da mi očiste i opere sudove. Mnogo mi znači. I zahvaljujem se ovoj Ruži na ovu pomoć što mi je pomagala do sada. Biće bolje, pa će se odužiti nekako. Ciljna grupa naše fondacije su deca. Naravno, deca bez jednog živog roditelja. Ova deca žive bez majke sa bolesnim ocem i mi njima brinemo tokom cijele godine. Oni žive bez struje, ali zbog imovinskih odnosa ne mogu to da regulišu. Nadam se da će to sve u budućnosti regulisati. Mi njih pomažemo u svakom pogledu. Donosimo njihov veš, raspremamo kuću, donosimo im hranu, a za najradosniji hrišćanski praznik smo doneli pečenicu, kao i moje drugarice, žene dobre volje, koje se prijavile da umese kolače za ovu decu kojima nema ko da umesi niti u česnicu, niti kolače. Tako se zahvaljujem svima ljudima dobre volje koji su uzeli učešće da bi obradovali ovu decu. Ružica je moja drugarica i zbog nje sam ovde i delim sve ono što ona radi. Smatram jako, jako retkim i mnogo, mnogo pozitivnim. I kad god bude trebalo, ona će sigurno se meni javiti i moja drugarica druga i ja smo joj tu. Pečenica, česnica, sarma, kolači ulepšat će praznik ovoj porodici i još jednom podsjetiti sve na obavezu i potrebu brige o nemoćnima i na lepotu darivanja. Hvala Humanom srcu Šapca i ljudima dobre volje koje okuplja.